Na inicijativu Srđana Jovanovića iz Zablaća organizovan je prvi festival kućnog pivarstva, jer, kako kaže Jovanović, sve više ljudi kuva svoje pivo. Imajući u vidu da je kućno pivarstvo u Čačku u uzlaznoj liniji, veliki su izgledi da će ovogodišnji kraft festival u Zablaću prerasti u tradiciju i da će pivska kultura pustiti svoje korene i u našem kraju. Za kućno pivarstvo sam se zainteresovao 2015. godine. Od tad učim, skupljam opremu, učim i dalje. 2016. sam počeo da pravim svoje pivo i pravim ga do dana danas. Kapaciteti se povećavaju, kvalitet je sve bolji. Za razliku recimo od severa Srbije, konkretno od Vojvodine, gdje je pivska kultura daleko od nas, mi se trudimo sad ovdje da to popularizujemo. Narod reaguje pozitivno kada proba prvi put pivo. Obično se iznenade ljudi i ukusima, gdje je paleta ukusa i vizuelnog i ukusa je ogromna. Tako da nekome se svidi, nekome se ne svidi. Kome se svidi, više ne proba komercijalna piva, pije samo kraft i to je to. Prvom festivalu kućnog pivarstva u Zablaću odazvali su se pravi zaljubljenici piva iz Novog Sada, Futoga, Bačkog, Jarka, Kragujevca i Čačka. Veljko Vurdelja iz Futoga je u ovom skupom hobiju i zanatu od 2017. godine. Pivo kuva samo za svoje potrebe. Podseća na osnovne sastojke svakog piva, vodu, ječmeni slad, hmelj i najbitniji element, kvasac. Jer, kaže Vurdelja, kućni pivari prave sladove, a kvasac pravi pivo. Svaki sastojak daje nešto svoje. I voda, i hmelj, i slad, i što kažu ovaj kvasac. Znači, zavisi koji kvasac se stavlja, uvek dobijete drugačije pivo. Tako da, sva četiri sastojka su jako važna. I naravno, sam kvalitet. Tako da. Vi dodajete tu ima i drugačijih aroma nekih, tako se sve dodaje? Pa uglavnom za aromu najbitnije je hmelj koji se dodaje. Postoje znači hmeljevi koji su isključivo za aromu, koji se stavljaju, tako reći, posle kuvanja. Dobijaju se razni, da kažemo, ukusi koji vuku na, ne znam, limu, naranđu, tropikal. Postoje razni mirisi i ukusi. Uglavnom to je neki početak gdje ljudi se vežu za taj neki, za to neko kućno pivarstvo, jeste što mogu da probaju pivo koje nije komercijalno i ne liči ni jedno drugo. Inače, proces stvaranja ovog napitka u kućnim uslovima traje oko mjesec dana. Posle kuvanja ide fermentacija koja traje do 3 nedelje, pivo se tada flašira i gazira. Za razliku od komercijalnog, kućno pivo je nefiltrirano, nepasterizovano, potpuno prirodno, sa svim vitaminima i sadrži alkohola od 4,5 do 9%. Ima rok upotrebe od 3 do 6 mjeseci.